Halo, čao, Bojan ovdje. Ćao Bojane, odakle se javljaš, ako nije problem? Pančeva, ali trenutno se ne nalazim u Pančevu. Dobro, ajmo, Dobro. pucaj. Ovako, ja mislim da je to dobra jedna glupost. Jednog dana trenirao sam u teretani. Dobro. I tu su počeli da treniraju neki košarkaši, znači onako rekreativno čisto. Aha, dobro. I sljedećeg dana dolazim na trening i pričam tu sa gazdom teretane i jedan od tih košarkaša kaže, vrati, dobio sam strašnu upalu. Kaže, šta je najbolje da uzem da me prođe ta upala. Dobro. I sad mi pa možda bi bilo najbolje, znaš, uzmeš 2 andola, napuniš kadu i to je to, znaš. I? Dobro je za upalu. Sutradan dolazi isti čovjek u teretanu i pita mene i ovog gazdu, kaže, jeli, recite mi, a da nije malo 2 andola, kaže, za celu kadu. Je li on ozbiljan bio? Bio 100% ozbiljan, znači prvo smo se pogledali, znači mislili da nas zeza, međutim ispalo je da je 100% ozbiljan. Fenomenalno. Znači, čovjek je bacio 2 andola i kupao se, mislio da će da ga prođe upal. Ja ne verujem da je neko to uradio, ja sam stvarno dušenje. Ja sam malo bolesnik, sad ću kupim onaj prašak, znaš. I rastvori u kadi. I rastvorit ću u kadi. Pa to. Hvala ti puno.